Kraljice, dobar dan. Dobar dan. Mi smo dobili vašu informaciju. Utakmica se igra u petak. Derbi meč. Još jedan meč koji je, ajde da kažem, biti ili ne biti. Utakmica koja treba na neki način da pomogne da ostanete u ovom renomiranom rangu takmičenja. Dan do utakmice. Kakva je atmosfera? Pa, apsolutno, sve što ste rekli je skroz tačno. Posle utakmice sa Starom Pazovom, koja je takođe bila istog značaja kao što je utakmica predstojeća sa ekipom Radničkim iz Beograda, pobedom protiv ekipe Radničkog ostajemo i dalje u igri za opstanak u ovom, kako ste rekli, renomiranom rangu takmičenja. Atmosfera što se tiče, kao i prethodnih par nedelja, na izuzetno dobrom nivou. Izuzetno dobrom nivou, devojke dobro rade, treniraju vredno, tako da očekujem da nastave trend dobrih igara, prvenstveno obrambeno, i nadajući se da ćemo i napadački biti na solidnom nivou da bi mogli da budemo u igri da dobijemo ovu utakmicu. Ono što je uvek bilo važno za tebe i za ekipu, to je da li ćete biti kompletni. Kompletni u onom smislu da igračice koje su bile zdrave i koje su mogle da igraju, da li će sve biti tu, s obzirom da imaš neke koje su teže povređene i koje već dugo ne igraju. Pa jeste. U ovoj utakmici, bit ćemo kompletni. Sve devojke koje su zdrave biće u konkurenciji za utakmicu. Tako da i taj deo je ispunjen što se tiče te neke zahtevnosti koja utakmica i značaj koju utakmica ima i za našu, a i za ekipu Radničkog iz Beograda. Da li dolazi da igra i ova naša devojka koja je u Nišu? Da, Jana Dinić, ona je već od sinoć na treningu sa nama, tako da će ona u naredna tri utakmica, pošto je prva liga se završila, barem ekipa Studenta, tako da će ona naredne nedelje dok traje ova tri kola biti sa nama i na treningu, tako da će to dosta doprineti i boljem treningu, a i boljoj igranosti naše ekipe. Mnogo je bitno da publika dođe, da im kažemo zašto je bitna ova utakmica, koliko do kraja ima, koje protivnike imate, kakvi su izgledi i koliko ekipa ispada. Pa apsolutno, svi u ovoj ligi, što gde god odemo, svi potenciraju da je Pirot izuzetno težak teren za igru, tako da naravno prvenstveno i zbog publike, tako da pozivam publiku da dođe, da podrži ove mlade devojke. Mlade devojke, sigurno će im ta podrška puno značiti da prikažu svoju najbolju igru koja je trenutno potrebna za ovu značajnu utakmicu. Značaj utakmice za našu ekipu je takav da sa pobedom i dalje imamo velike izglede da se borimo u poslednje dva kola, da opstanemo u ovom rangu takmičenja, a poraz nas definitivno završavamo tu neku borbu za opstanak. Tako da je izuzetno značajna, izuzetno važna. Imali smo jednu takvu utakmicu sa Starom Pazovom, devojke su pokazale veliku želju, veliki karakter, tako da druga u nizu što se tiče tolike važnosti, vidjet ćemo kako će devojke ovu utakmicu reagovati, prvenstveno psihološki, a naravno i fizički. Koga imamo do kraja? Pa do kraja imamo težak raspored je do kraja. Nakon ovog kola gostujemo Novosačkoj ženskoj košarkaškoj akademiji koja je lider na tabeli. I u zadnjem kolu dočekujemo ekipu Rudara 1903 iz Bora. Ono što je evidentno da su šest ekipe trenutno u opticaju za opstanak, tako da bit će borba do kraja. Ja se nadam da će i ostale ekipe odigrati pošteno i pravedno do kraja sezone, da ne bude nekih nepredvidivih rezultata, nekih čudnih rezultata, ali
opet naše je da radimo, naše je da damo sve, sve od sebe, da pokušamo da u naredna tri kola ove kući koje imamo, Radnički, Rudar, da dobijemo i nadamo se da će to biti dovoljno za opstanak u ovom. Koliko ekipa ispada? Dve ekipe ispada. Od 12 ekipe dve ekipe ispada. Vidimo se sutra uveče. Piroćanci, dođite da pomognete. Hvala, vidimo se i opet pozivam publiku da dođe da podrži ove mlade, mlade devojke. Sigurno biće zadovoljni ono što vide, njihovu borbu, njihovo zalaganje. E sad, neka dođe do pozitivnog rezultata, nekad nije kako smo planirali, ali opet sve je to mladost, sve je to posljedica mladosti, nekog iskustva, ali naše je da se borimo i da damo sve od sebe. Radite srećno. Hvala puno, hvala.